Zdravo i dobro utro svima, vozim si moj biciklom, a moj ime je Rumba Talijan i strašno sam vruće. Ne znam šta je temperatura ovdje, ali strašno sam vruće. Vozim si moj biciklom u Nathan Benderson Park u Sarasota, Floridi. Za doručak jedem plecinje sa doručak, a se ručak ne znam šta jedem za ručak. I da, to je mnogo drvo, ti vidiš, i tamo je jezero ovdje. To je mnogo auto ovdje, ti vidiš, i mnogo drvo. Moji planovi za danas, učim srpski, važbam srpski svaki dan i možda igram na moj PlayStation 4 i da, to je moj planovi za danas. I hajde da pričamo moj sećanjima iz moj djetinjstvo kada živeo sam u Pensilvaniji, u New Jersey. I zašto volim Srbiju i Balkana. Do sljedeći puta, vidimo se tamo i doviđenja se sada.